Mi smo u Sidnej otišli sa jednom jedinom željom i jednim jedinim motivom, da budemo prvi. Ja koliko sećam, smo mi bili ubeđeni pred finalicom da pobedimo. Mislim da je to bila jedna generacija talenata koja je igrala najbolju odbojku na svetu. Ne ježio sam se, evo i sad se ježio. Znači, nama je to uspeno za ceo život i to je jedan fantastičan rezultat. Ali zaista možemo da se reputiramo kao ratni drugari. Smo prošli toliko toga zajedno, svakojake situacije koje su nas vezali i obeležile za ceo život. Ja sam prvi pomenuo osvajanje zlata, mene su gledali kao budalo. Meni je to jako upečatljivo, ostalo ta dva poraza. Mi smo osjećali da smo mi igrali jako dobro, smo mi spremni, da mi možemo, izgubili smo dvije lopte, javnost nas je malo osudila, otišli su tamo, izgubili su to, prozivali su nas novinari neki i tako dalje. Ali mi smo toliko osjećali da možemo i kako se bližio kraj turnira, sve smo bili sigurniji da ćemo posebno to polufinale i finale. Onako kao grupa bili smo nekako jedinstveni, taj neki osjećaj zajedništva, to je ono što je meni ostalo. Jer u tom momentu mi nismo bili svjesni šta smo uradili, niko nije ni planirao da će mi doći do kraja, tako da smo i bukvalno posle te poslednje utakmice odmah krenuli kući. Mi smo jako puno vremena baš u ovoj dvorani provodili, od 95. do 2000. to je 6 punih godina. I mi smo u stvari zato i uspeli, jer mi 6 godina nismo izašli u grad. Ali smo olimpijski šampioni. Poen je poen, on je isti i broj se jedan, ali ima neki fantastični... Ne, ima jedan poen. Ima jedan poen koji je proglašen za najlepši poen u istoriji odbojke. To je u finalu olimpijade ovaj dotični gospodin. Kada Vanja preskače ogradu do tribine, vraća loptu, preskoči ogradu nazad, vrati se i izblokira. Fantastičan igrač i sve, i možda ja sam imao tu sreću ili nesreću, da možda njegov najslabiji element kao igrača je bio to dizanje prvog tempa, a ja sam nekad igrao taj srednji blokir i mi nismo mogli da se nađemo tih jedno 15 godina koliko sam ja igrao s njim, pa jedno 13 i po smo se mučili ako se realno zagleda. I ja zbog toga sam bio na početku, sam baš patio, onako bio nesrećan, ali pa sam shvatio da sam toliko naučio kako zagrli me. To je jedini igrač u našoj odbojci koji ima jedine dve svetske medalje i jedini dve olimpijske medalje. Nikola se rodi ozbiljan. I on je odrastao ozbiljan, jel? Bilo bi dobro da sam nekad malo i opustio, ali siguran sam da će s ovim mladima se i opustiti. Nikola je profesionalac u svom poslu i pravi čovjek na pravo mesto. Šta njima znači igranje za reprezentaciju? Kakav je Nikola kao trener? Da li znaju da nabroje 12 momaka koji su osvojili zlato u Sidneju? Ja mogu da ih savjetujem, recimo jedan savjet koji oni bi svi isto dali, da dan, dva, tri posle neke medalje, ako osvoje, daj Bože da osvoje, da malo proslave to. Priča. To je to. Ajde, nemoj, Vanja nam ide kod frizera da završavam. Moram.